veliki problem. Gde si, moj dobro zemlje? Ovo nam nam uđa gde je jasno. Moramo ići pre ovaj da vidimo koji je zavičan. Evo, tako da se stavljamo. Evo, hajde, ljudi, gledali, odmah stao gore na nama. Malo je samo spustiti dole, ne, malo, te tako. Odeš mu po pobjedu. Evo što ti stiljam ja. Dobra, dobra, lijepa.
Ja, kažem, ne mogu da ide. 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 Ja,